Nikola Šajnović bio je partijski i državni funkcioner tokom 90-ih kada su se vodili teški pregovori o sudbini srpskog naroda. Pregovaranje sa Amerikancima uvek je diplomatski izazov. U Dejtonu je postignut sporazum kojim je okončan rat u Bosni, ali u Rambujeu su pregovori krenuli u suprotnom smeru i završili se agresijom na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. Upitali smo Nikolu Šajnovića mogu li se povući istorijske paralele sa tadašnjim odnosima Beograda i Vašingtona sa ovim današnjim. Prvo, paralela bi odmah pokazala da se radi o potpuno različitim okolnostima. Znači, ti pregovori 90. godina se vode sa Amerikom koja je tada, ovako brutalno rečeno, apsolutni gazda u svetu. Radi šta god im padne na pamet, teraju to osiono. Danas je drugačija situacija, znači danas su tu i Kina i Rusija, danas je drugačiji položaj Srbije na sreću, znači mi imamo mnogo ravnomerniji položaj i možemo da postavimo naše pitanje na više mesta u isto vreme. Tako da je ta ključna razlika, a onda sad kad uzmemo vašingtonske pregovore i analogiju s Dejtonom, mi smo tada našli jednu nit zajedničkog interesa opstanka Republike Srpske u postdejtonskoj Bosni kao garanta da Bosna neće skliznuti u neke druge vode koje tadašnja Amerika nije želela. I tu smo našli kontakt. Ta nit i taj kontakt se sada vidi sa Trumpovom administracijom, da ne kažem sa Amerikom, jer Amerika mnogo veliki naslov. Znači, kontakt sa Trumpovom administracijom je u tome što oni žele da probaju da ekonomskim merama ublaže nivo konflikta na Balkanu, a to i nama odgovara. I zato se tu nalazimo, imamo jedan zajednički interes. Time, daleko od toga da smo sve rešili, ako je da je Amerika za nezavisno Kosovo, pa jeste 30 godina, znači, ali činjenica da smo se našli na tom drugom terenu je dobra i da ćemo moći da se razvojem borimo za očuvanje Srbije, a ne samo odgovorom na pritisak priznaj Kosovo, a mi kažemo nećemo. I onda svako jutra ponovo i ovo je znači jedna nova tema i tu smo se našli zajedno sa Trumpovom administracijom i to je dobro. Jedan od prvih znakova poboljšane ekonomske saradnje između Amerike i Srbije je otvaranje kancelarije Međunarodne razvojne finansijske korporacije. Premijerka Srbije Ana Brnabić i izvršni direktor Američke međunarodne razvojne finansijske korporacije Adam Boler potpisali su zajedničku izjavu i simbolično, virtuelno 22. septembra otvorili kancelariju te organizacije u Beogradu. Oni su otkrili ekran na kojem je u video snimku kroz kancelariju Međunarodne razvojne finansijske korporacije prošetao ambasador Sjedinjenih Američkih Država Anthony Godfrey. Godfrey je u video poruci rekao spremni smo za posao.